Koncert grupe Amadeus Band održan je večeras na platovu ispred Lazarevačkog centra za kulturu, a ekipa Radija Kiss FM ugrabila je par trenutaka neposredno pred početak tonske probe da sa pevačem Bojanom Tasićem razmeni par rečenica. Nismo bili dugo ovde, tako da očekujem da će večeras biti dobra žurka prvenstveno. O tome se nadamo, mi ćemo dati sve od sebe tako i bude. Mi smo jedno čekali da se sve onako polako vrati u normalu, sav naš život, kada kažem naš, mislim na celokupan narod. A nam je prvenstveno falila i bina i druženje sa publikom, tako da evo, izdali smo novu pesmu koja je neki, da kažem, onako omaž i neko sećanje našeg bubnjara Tokana koji je preminuo od korone pre godine i po dana. Polako se posao otvara, družimo s našom publikom i moram da kažem da onako da spoloženje potpuno drugačije, odmah su osmisli na licima, tako da, eto, drago mi je zbog toga. Nekih konkretnih planova u nekom narednom periodu imate li? Pa eto, posle ove pesme koje smo izdali pre mesec dana, radimo na nove pesmi koje će izaći sad na licitiran datumima, ali negde otprilike pred leto, možda početkom juna, tako nešto. Tako da će biti dosta toga novog odama Deusa u narednom periodu. Hoćete li negde na leto? Ja pretpostavljam da očekujete da će leto da bude baš radno, obzirom da se odmaraš. Mi smo negde na jesen. Mi obično idemo na jesenovanje. Tako da leto nam je uvek radno. Punom parom radimo da će tako bude i ovog leta, pa ćemo polako tople krajeve tamo negde na jesen.